Ja se zovem Nikola Kotarac, direktor sam zemljoradničke zadruge Voćar iz Novog Slankamena, koja je nastala davne 2012. Nastala je tako što probleme koje vi sad imate, imali smo i mi iste takve i nismo mogli da ih rešimo. Znači, ucenjivali su nas svi. Mi se bavimo proizvodnjom jabuke, breskve, imamo preko 500 hektara jabuke. To su sad najsavremeniji zasadi, ali te 2011. i 2012. kada smo bili u osnivanju, znači jednostavno nismo imali rešenje ili da se udružimo, da napravimo hladnjaču ili da se ne bavimo više tim poslom koji smo se bavili. Mi smo odlučili da se udružimo i odmah da vam kažem, sem Zadružnog saveza Vojvodine, niko nam nije pomogao. Država je, verovatno tako i vaša, u protekli 20-30 godina jednostavno uništavala zadruge i tajkuni su pokupovali sve što je moglo da se kupi, drugo je uništeno. Mi smo ušli u jednu avanturu, založili smo svoju zemlju, kažem, svoju zemlju kod banke i digli smo 2 miliona evra kredit i bilo je tu manjih problema, međutim, kažem, imali smo podršku kako pravnu, tako i ekonomski deo u Zadružnom savezu Vojvodine. Kad god je trebalo, mi smo se njima obraćali, dobijali smo rešenja koja smo primenjivali na terenu i uspeli smo da napravimo, da ubacimo pare u zadrugu od banaka, ali bez pomoći države. Znači, sada gledam vas, vi ćete verovatno imati mnogo lakšu situaciju, jer država i kod vas sada i kod nas hoće da pomogne i tu su gospoda iz Europske unije. Mi smo napravili najsavremeniju hladnjaču, zaposlili radnike i poslujemo po zadružnim principima. Šta znači zadružni principi? Znači, skupština, upravni odbor, direktor, sada sam ja, tamo direktor, a inače jedan od vlasnika. I mi sad sa najsavremenijom hladnjačom možemo da prodamo, to je ULO hladnjača, možemo da prodamo svoje proizvode kad mi hoćemo. Znači, mi smo jednostavno posle berbe u septembru, oktobru, kad nam ti isti nakupci sad dolaze, ali mnogo su pitomiji, nisu više onako bahati kao 2011. 12. Hoće da sarađuju, ali mi smo sad postali malo kao što su bili oni i čekamo cenu mart, april da prodamo svoje proizvode. Već smo sad u planu da pravimo novu hladnjaču, ali sada ove 2018. se uključuje država, ne zato što mi tražimo, nego zato što mi sad njima trebamo, oni dolaze kod nas da vide kako to funkcioniše, da li je to moguće da 42 zadrugara ulože svoja sredstva i da to funkcioniše. Mi nemamo veze sa onim starim zadrugama što su imali državnu zemlju društvenu, nego isključivo poslujemo po ekonomskim i zadružnim principima. I svaki zadrugar može da uđe na sajt i da vidi izvod i tačno da vidi kako je zadruga u toku jučerašnjeg ili prethodnih dana poslovala, šta je plaćeno, šta nije. Znači, muka nas je naterala. Znači, kad je trebalo da prodamo svoj proizvod, nakupci su nam uzimali naše proizvode po ceni po kojoj su oni hteli i plaćali kad su oni hteli. Znači, mogli smo ili da napravimo zadrugu ili da povedemo svoje voćnjake i da se bavimo nečim drugim. Znači, imali smo dva izbora. Mogli smo da se udružimo i da krenemo putem zadružnih pravila ili da jednostavno da se tim više ne bavimo. Mi svoje jabuke skladištemo u svoju hladnjaču u kojoj imamo 42 zadrugara i 6 nacija imamo u zadruzi. Kapacitet hladnjače je 3000 tona. I u početku je to, kada smo je pravili, bila ogromna hladnjača, postavilo se pitanje kad ćemo je napuniti, a sada već imamo potrebe da napravimo još jednu samo veću. I kako smo napravili tu hladnjaču, mnogo je lakše poslovati i skladištimo isključivo svoju jabuku u svoju hladnjaču. Inače, kada smo je pravili, da vam malo samo pojasnim, nisu jednaki udeli u zadruzi.
neko ima manji udeo, neko ima veći, ali to sve s jednim dobrim programom i organizacijom može da se uskladi. Svaki zadrugar ima svoj voćnjak u kojem bukvalno radi šta hoće. Ali ne radi šta hoće, pošto mi imamo zaštitare koji rade po ugovoru i oni bukvalno diktiraju kada se tretira i sa kojim preparatima. Mi manje više jedni od drugih tu agromere prepisujemo jedni od drugih i primenjujemo ono što se primenjuje u Italiji. Znači imamo savremene mučere, imamo savremene prskalice, imamo gustu sadnju bilo je prvo na metar, sad ide i na 60-70 cm, imamo navodnjavanje, znači bušimo bunare i imamo mreže, protivgradne mreže. Tako da svi mi to radimo slično, ali svako ima pravo da na svojoj parceli radi onoliko koliko misli da treba i koliko ima novca da uloži, pogotovo vidite kakva je godina kišna, mora da se prska bukvalno svakih 7-8 dana. A što se tiče tog proizvoda, on ga unosi u našu zadrugu, u našu hladnjaču, onoliko koliko ima svog udela, odnosno koliko ima kapaciteta. A ima onoliko kapaciteta kad je hladnjača izgrađena koliko je dao para. Od nas 42, ne znam da li imaju 2 ili 3 isti udeo. Znači ima ko je uložio 6.000 evra, ima ko je uložio 200.000 evra. Onaj ko je uložio 200.000 evra, on naravno koristi više i ima više mesečnih obaveza, više troši struja koja se posebno fakturiše. To je prednost udruživanja i zadrugarstva i samim tim kad se jabuka nalazi na jednom mestu u toj hladnjači, kupci koji dođu, nema veze odakle, oni uvek mogu da kupe jabuku i da nađu ono što im je potrebno. To je ranije bilo smešteno po kućama, mi kažemo šupama, nekim improvizovanim skladištima i to može da funkcioniše do nekog novembra meseca ili kad nema konkurencije. Želim da vam kažem da se ohrabrite i da napravite svoju zadrugu i bit će tu verovatno problema koji svuda, ali nemojte da pravite zadrugu zbog ovih 50.000 evra što će vam dati ova fondacija. Evo, ti 50.000 evra to se potroši za godinu dana. Vi morate da napravite zadrugu da vaš proizvod, da možete da lagerujete, da možete zajedno da nabavljate hemijske preparate pod povoljnijim uslovima, da možete da dobijate rabate, da možete kao zadruga da zakažete sastanak u ministarstvu, da možete kao zadruga da danas sutra blokirate put ako niste zadovoljni i da proširite svoje zasade. Vi jednostavno treba da sednete i da se dogovorite. Ne treba ništa da izmišljate, treba da jednostavno poštujete zadružna pravila i da vidite kako to funkcioniše. I sigurno ćete uspeti, jer morate da uspete. Ako ne uspete da se udružite i da napravite vašu hladnjaču, znači na sajte vidite u EU da li ima nekog posla, ostavljajte voćnjake, znači nećete uspeti da opstanete. Ukoliko krenete kako treba, morate koristiti usluge Zadruge Saveza Makedonije, morate naći nekog pravnika i morate između vas da neke otklonite ako imate nekih problema privatnih, jer vi ćete napraviti zadrugu iz interesa, a ne zato što neko s nekim može ili ne može.